Разговарају мојој фата уз јутарњу кафу. Да ти питам, фато, што б ти направила да сазнаш да те ја варам с другом? Па татка је моја, ја б то објавила у новне. Јо, фате, баш би ти то новне објавила. Би моја, бога ми, сигурно. Па добро, ајде, а шта б написала? Pa napisala bi, mujna sahrana će se održati sutra u 15 sati na gradskom groblju.